Opuštena bleja. Ćao, ovdje opuštena bleja i danas ću vam pokazati kako brzo i jednostavno možete da promenite kaiš na vašem ručnom satu. U principu svi mi imamo satove koje koristimo, koji imaju kožne kaiševe i naravno vremenom se oni troše, da li kroz pranje ruku, da li kroz grebanje po stolovima i tako dalje. U svakom slučaju nastaju onda ovakva oštećenja i naravno sve to izgleda malo ružno. Pucaju i tako dalje, u dodiru sa vlagom i vodom polako popuštaju i tako dalje. Šta uraditi u datom trenutku? U datom trenutku možete da odete kod časovničara, evo vidite ovdje kako je polako počeo da se raspada. Možete da odete kod časovničara i da zamenite kaiš, naravno da kupite tamo, ali to je jedna skupa igrarija koja je bespotrebna. Časovničar, što će vam naplatiti kaiš jedno 2000-3000 dinara, otprilike oko 15-20 evra, možda i više, će da naplati samo menjanje kaiša, što u principu možete i sami da uradite. Primjer radi, ja sam naručio iz Kine preko poznatog kineskog sajta zamenski kaiš od kože, naravno stigo je, uz njega je stigo i mali alat, evo ovako. Tome je sve izašlo negde oko $3-3,5, što znači tu je negde oko 350 dinara. Evo sad ću da vam pokažem. Evo ovako, znači zamenski kaiš 1:1 i najčešće Kinezi stave i alat uz njega, što je sasvim okej. Ali ako nemate dobar šrafcir, ono što je ključno jeste, ako se da videti, znači ovaj alat što ima malu rupicu ovdje i sa time može jako brzo i lako da se skine kaiš. Šta prvo uraditi? Prvo pogledati i odlučiti sa kojom stranom počinjete. Nije nikada dobro oba kaiša da se skinu, jer zašto? Postoji opasnost da kada stavite novi kaiš da zamenite strane i onda to nije to, onda morate opet da vraćate. Ja najčešće krećem sa ovom stranom, izvući ću odmah da im, sad, znači ovako izgleda. Uz kaiš se najčešće dobijaju i ovi federi. Ne mora da znači da treba da ih menjate, stari čim nisu otpali sa sata su i dalje ok, ali ja za svaki slučaj uzem i promenim i federe. Naravno feder ulazi kroz ovu rupicu, to će posle da drži. Pasuje i samo viri malo napolje, to je to. I prvo i osnovno jeste uvek okrenuti sat i pogledati, znači gde je ulaz. I sad idemo sa ovim i pokušamo da uhvatimo stari feder i da ga gurnemo malo nazad. Evo, to je to, otpalo je. Da vidimo kakav je feder. Feder se raspao. S jedne strane da, znači bilo je vreme da se menja. Feder se raspao stari, tako da je bilo krajnje vreme. Znači sad imamo rupicu ovde i rupicu ovde. Znači i u te rupice ćemo da ubacimo, znači, kaiš. Gledamo naravno koja strana. Vidimo da je ovako, znači stavljamo ovako. Jednu rupicu nađete, gurnete,
čim uđe, drugo namestite ovako da bude što bliže gornjem delu. Pritisnete, to je malo zeznuto, ali ništa strašno. Kroz malo, kad je ušlo, tražite i kad uđe, evo, ušlo je u drugu rupicu, nema više pomeranja. Znači, sad smo zamenili i već se vidi razlika koliko je ovo bolje, novije nego ovo. Ista priča se dešava i sa drugim kaišom. Znači, gurnete negdje dole unutra i pokušate da nađete feder i evo ga, izašao je. Da vidimo feder sada, kakav je ovaj feder. Ovaj izgleda da je još ok, ovaj se nije raspao, s obe strane radi, tako da bi mogao eventualno u nekoj budućnosti da se koristi za neki drugi sat. Sad uzmemo ovaj drugi novi kaiš. Naravno i u njega već stavimo feder, jer bez njega ne ide. Samo što vidim. Inače kaiševi mirišu na kožu. Stari i novi feder. Nema tu neke sad razlike velike. Samo što mi ovo izgleda malo noviji, malo bolje. I stavimo naravno feder je ovdje, tako da vire, krajevi vire napolje i naravno pogledamo, ispade, evo ga. Još jednom, znači stavimo, gurnemo do kraja, evo ga, tako, i naravno pogledamo, ovo je gornja strana zbog ovog jastučića, a ovo je donja strana, nije potreban jastučić. Znači, tako će ga ubacujemo i krećemo. Znači, ista priča, nađemo rupicu prvu, gurnemo ga ovako, malo ga pritisnemo na dole. Evo ga viri tu ispred i sad ga treba samo gurnuti. Evo ga ušao je. Tak, uhvatio drugu stranu i to je to. Time smo završili zamenu. Možemo sat da namestimo, da ga stavimo. Još je koža je baš tvrda, baš je nova. Treba malo da omekša, ali nema veze. Za početak je odlično, vidi se totalna razlika, kaiš je novi, samim time sam sat izgleda negovano, bolje nego kod sa starom kožom. Znači, da, ovo je još sad sveže i novo. Samo da poredimo kože, vidi se veoma velika, ova druga koža ni ne postoji više, otpala je, ova samo što nije otpala, ova je ok, nova, dobro, ovdje je srebrno, ovdje je crno, to je tako sve jedno, ali evo drugu stranu da pokažemo, znači vidi se razlika nebo i zemlje. Inače ovaj drugi kaiš sam jedno 3-4 godine koristio, i bilo je krajnje vrijeme da se zameni. Tako da je sad izgleda mnogo svežije, mnogo bolje i to je to. Eto, toliko o tome. Uopšte nije neka babaroga zameniti kaiš na satu, a možete mnogo da uštedite. Evo, ovim sam vam pokazao da sasvim na jednostavan način može da se zameni i to bi bilo to za danas. Toliko od mene. Ćao, čao!